Nastavljamo dalje sa našim programom. Tako je. Vino dobija još snažniji epitet božanskog pića u rukama meštana sremačkog sela Rivica, koji svake godine rado podele svoje vinsko umeće sa brojnim gostima u okviru tradicionalne manifestacije Dani vina u Rivici. Naša Milana Kvrgić zna sve detalje predstojeće manifestacije. Milana, kada počinju ti čuveni dani vina u Rivici i kakvi sve mirisi, ukusi i propratni program očekuje posetioca? Teodore, dobro vam jutro iz Srema. Evo, Sremsko selo Rivica će sutra sa početkom u 12 časova, dakle 19. juna, postati ponovo vinska metropola u ovom delu Evrope. Godinama zaista zaslužno odnosi tu titulu s obzirom da kažu da u ovom mestu nema kuće koja nema svoje vino i domaćina u njoj koji ne želi to vino da podeli sa svima. Kakav to bogat program očekuje posetioce manifestacije Dani vina u Rivici, reći će nam organizator festivala Goran Eror. Gorane, dobro jutro, došlo u naš jutarnji program. Dobro jutro i pozdrav vama i vašim gledalcima. Kakav to sve, evo, 20. put zaredom se održava manifestacija, sve čestitke na toj dugoj tradiciji održavanja. Kakav to festival očekuje sutra posetioce, šta će moći da vide, čuje, okuse? Pa ono što je jako važno da istaknemo jeste da je u pitanju turističko-privredna manifestacija takmičarskog karaktera. Preko 238 vinara je dostavilo svoje uzorke vina na ocenu. Imamo sada već i rezultate, znamo i ko su pobednici. Stručna komisija sačinjena od 12 enologa ocenjivala je ta vina, ali sutra gotovo 50 izlagača izložit će svoje proizvode i svi posetioci koji se sutra zapute na Frušku goru sa pravom mogu da kažu da će imati tu čast da dođu u vinsku prestonicu Fruškogorja, u malo selo Rivicu u opštini Irig, gde će dakle svi vinari, ali i ostali izlagači predstaviti svoje proizvode. I ovo je jedan dobar način komunikacije između proizvođača i samih potrošača, dakle direktna komunikacija gde oni mogu da probaju različite vrste vina, da vide naravno da li im odgovaraju više ofruškogorska vina ili šumadijske ili recimo vina sa severa Bačke, tako da zaista dosta izlagača, dosta ljudi koji će svoje proizvode predstaviti. Ja mislim da je ovo zaista dobra stvar da uputimo poziv svim vašim gledaocima da sutra, s obzirom da je subota, 19. jun, ukoliko nemaju, da kažemo, nekih većih planiranih obaveza, se zapute u Srem, zapute se u Frušku goru i naravno da obavezno dođu u Rivicu i da posete i da vide zašto su dani vina u Rivici ubedljivo najposećenija vinska manifestacija u ovom delu Vojvodine. Biće tu i neki takmičenja? Biće razni takmičenja, takmičenje u brzom ispijanju vina, takmičenje u pucanju bičem. Evo da čujete malo kako to izgleda. Naši veterani će pokazati. Dakle, to je jedna veština koja traje prilično dugi niz godina i zahvaljujući kojoj je Rivica prepoznatljiva, jer je naravno u pitanju takmičenje nekada su se na taj način plašili čvorci i štetočine vinogradima i u tu čast evo mi danas organizujemo takmičenje u pucanju bičem. Vraćate tradiciju, svakako održavate. Hvala puno na ovom razgovoru. Želimo svu sreću sa sutrašnjim festivalom. Hvala puno i naravno da dođete ponovo. Vidimo se, vidimo da, svakako. Se. Eto, dakle, koliko zapravo ova manifestacija utiče na privredno-turistički razvoj sela Rivica, ali i ovog dela Srema, pitaćemo predsednika mesne zajednice Rivica. Dobro jutro, došli vi u naš jutarnji program. Dobro jutro i pozdravljam se ispred mesne zajednice Rivica. Pa ovo znači mnogo za turističku organizaciju opštine Irig, koja se nalazi mesna zajednica Rivica u podnožju južnih padina Fruške gore, gde je pretežno vinogradarska regija, ali tako? Tako je i bogom dano za proizvodnju vinogradarstva i vina. Opština Irig i mesna zajednica Rivica u zajednu podršku organizovali i ove organizaciju Dana vina koji traju već 20 godina i mi smo ponosni na to i ja bih bio zahvalan svim ljudima koji učestvuju u organizaciji ove Dana vina i meštanima Rivice koji pomažu i normalno učestvuju na takmičenjima i mnoge takmičare iz regiona i mnoge takmičare sa Fruške gore koji dolaze na Dane vina. Ovim prilikom mi se još jednom im zahvalio i pozdravio sve i pozvao goste da dođu da nam prisustuju u sutrašnjoj manifestaciji. Svakako, ovo je veliki značaj za taj privredno-turistički razvoj ove regije. Hvala vam puno na ovom razgovoru. E sad da vi čujete kako zapravo i šta predstavlja veština pucanja bičeva, ja ću upitati jednog od takmičara koji će se takmičiti sutra. Stevane, dobro jutro. Dobro jutro. Ajde, recite nam kakva je ovo veština, zbog čega je ona tako specifična? Pa za pucanje iz biče treba malo znati, a biče je imao više namena. Naprimer, služio je čobanu da tera stoku, da čuva, a služi i pudarima da rasteruju ptice koje pipaju grožđe. Ja sam tu probala, dosta je teško. Šta je tu najvažnije? Kao zahvat, šta je bitno? Zahvat je važno, je kako treba zahvatiti i on tako puca, ali treba malo treninga, treba
Vi se sutra takmičite, kakva je konkurencija? Pa konkurencija će biti jaka, ali očekujem dobar plasman. Mi navijamo za vas, hvala vam puno na ovom razgovoru. Dakle, eto, čuli ste, ja sam pokušala da se oprobam u ovom pucanju bičeva, dosta je teško, iako lako izgleda, nije lako da savladate tu veštinu, mnogo je lakše kada posmatrate sa strane da to čine iskusni ljudi. Eto, mi vas pozivamo da dođete na manifestaciju Dani vina u Rivici sutra sa početkom u 12 časova. Ovde vas očekuju ne samo vešti ljudi u pucanju bičeva, već najpre vešti ljudi u pravljenju domaćeg vina. Okusit ćete razna vina ovde koja su specifična za ovu regiju, ali i domaće specijalitete kojima se ovaj deo Srema i tekako diči. Pozivamo vas da dođete. Toliko za objavljanje Srema. Milana, hvala ti. Nama je vrlo simpatično kako tvoji sagovornici iza tebe bičuju. Zaista interesantna priča. Hvala ti mnogo.